već 12 godina se borimo sa tim problemom koji naš sin ima. Lokalna samouprava nam svake godine pomaže i mi smo veoma zahvalni tome, jer bez njene pomoći ne bi uspjeli ovo dokle smo danas stigli. Njihova pomoć je nama veoma dobrodošla. Svake godine oni izuzetnu sumu izdvajaju iz budžeta da nama pomognu, jer Mateja je na specijalnoj ishrani koja donosi dosta troškova za njegovo lečenje. Pa zbog toga i sami troškovi su dodatno uvećani kada je po njegovo zdravlje u pitanju. Mateja je napunio 12 godina, Mateja je imao do sad 10 operacija i najviše problema imamo sa ishranom, jer on je na posebnom režimu gde je sve to pasirano, gde je sve to skupo i sve to mora da se priušti dodatna svota novca. Mateja se sprema za 11. operaciju za mesec dana i tu su dodatni troškovi gde nam je lokalna samouprava pomogla i grad Pirot i mi smo veoma zahvalni na tome što oni pomažu u tome. Ovoga puta je 50.000 dodeljeno Mateji i mi smo stvarno tu svotu ćemo iskoristiti za dalje njegovo lečenje.